Ajmo! Druga trećina, 2-2. Za Zvezdu. 2-2 za Zvezdu. Normalno. Ajmo Zvezda! Ne moraš tako, ne moraš tako, vrati nazad, jebemo mati. Opa, prošao. Bek. Bravo. Svuda mi je neko sunce, čoveče, ništa se ne vidi. Aj bre, Muni, taj šta ti pak jebote, bre. Bravo, dobro, bravo, stisni tu, stisni tu, ajmo. Bravo, ajmo! Nije video, jebem ti. Izbaci, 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 izbaci! Bravo, bravo! Ajmo! A daj, evo te Muni, taj pak jače. Ide opet. Dobre. Bravo. Ne u ofsajd, ne u ofsajd mali! Ne, jebote! Nije video, nije video, čuti, čuti, čuti. A video je nego... Nego je neko isključeni baš on. No, nemam pojma. I konačno imamo pet igrača. Ovo smo odbranili sa tri. Ja nemam blage, već sam izmislio. Okej, ajd sad. Idemo iz početka. Alo, klupa bre! Suja? Ma da, bre. Kako tako blago jebote. Ito. U štenaru, mi to gledamo štenaru, ne znam kako vidim. Ajde,
Ajmo, stupi, radi, stupi, stupi. O, da, dugo. Bravo, Rajko, bravo, Rajko, bravo, ajmo! Joj, joj, joj. Punta, punta. Ajmo, Iko! Alek, tvoj, Alek! Promašio ga, Alek. Nema veze, bar otišao pat. Ništa, sve ok. Ne. Jo, jebote! Uzmi mu je, bre. Ajde sad. A, ne. E, dobro, malo smo se ušuprkli, ali evo sad ćemo iz početka. Da. Ne! To je tamo, to je ptič. Kako gubite u trećini, tako malo. Ovo je pak ide gde ovo noć. Bravo, Fić, ajde. Ajde, joj, pičku materinu. Dobro, peko ste tepeni, okej. Ja, da, da, joj, bre! Sad ga točkućimo, jebimo materinu. Već sam ga vidio u mreži, ej. Sad ga točkućimo. A, dođe ova. Dobre, sad čekaj. Ajde. Ne valja, početak. Druge, nikako. 2-2. Još malo po sredine utakmice. Tako, jebaš te nekako. Dećeš, jebem te, nenormalno. Vidiš, vidi ga. Ne. Vidiš te uradi čovjek. Seci, seci! Da, na nikom. I tako dođo smo u poziciju za napad. Dobro, pa nije loš. Prva na ledu. Da. Promenio je. Penta golman je. Time out. E, pa to nam je trebalo. Ja sam zvao time out. Cool. Samo to kaže. Stvarno time out. Bravo! Pravi time out. Bravo, bravo, bravo. Srce.
Odlično, ajmo, sredina. Dobro. Nemo što idem. Igro, igro! Šta pa, doći će ti pak? Odmakni se, Kine, odmakni se, nemoj slučajno to... Vidi, vidi budal. Dobro. Hvala ko časti, ajde sad. Gospodar našeg prostora. Prijem. Dribbling. Još jedan meč. Bro. Ne može kroz tri štapa. Mislim, prošlo je. Možemo to da iskoristimo. Ajde, bre. Dobro, igraju kod da je green pak. Tad su se žalili da je zeleni pak drugačiji. Da drugačiji je odbitak. Ajde, bro. Hvala na informaciji. Vlaša drug perona, ponovno za Beogradu. Da mi se veći. Pazi sredinu! Brafićo! Ajmo, ajmo, ajmo! Brani to! Izbi bre! Sim, dá para você não aqui. Tiji, Alec! Kako ovako bez veze? Zajebano! Dobre, ajmo! I... Jao, je! Na njega, Alek! Dobre, dobre. Suglaj, zaporio fino, čao. Ne, mane! Niko ne skuplja u pičku materinu. Tako je, ajmo! Mora neki pas. Ajde, Iko! Ajde mi! 3-2. Pas. Kasno. Ne možeš tako, jebi ga. Iskućenje. Pa iskućenje. Rajko, jebote. Pa ne možeš tako, Rajko, jebote. Daj pas ranije, jebote. Thank you.
pazi, ne šta, ne, pazi ti kažem, i nije tako strašno. Ne! U, dobre. Aj, mane! Prošlo tek. Dobre, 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 bravo Gačiću, bravo Gačiću. Još minut 25 do kraja kazne. Druga neka kombinovana. Baci! Alek, pazi! Opa! Bravo! Da, došlo je. Lepo. Lepo. Nije krenuo da zatvori jednu stranu. Bravo, još! On i Gošić, on je našao. Da. Ajmo, mladost! 3-2, 3-20 do kraja drugi. Jebem ti, spusti taj štap, idio pričko, mati. Sad ću zasrti, sad ću zasrti. Ok, ok, kroz sredinu, niko nije očekivao. Sada je živni protivnik. Dobre, napamet. Jebote! Kaj čekaš pak da ti dođe, jebate, ne kužiš? Da, da, da. Bože, dragi. Jebate, ti križanje. Šta sad s tim pakom? A si mu dao doda u pičku materinu, jebate. Kreći leđe. Kuda, kuda? Da! Ja, je! Waterpolo žabica. Da! Ali ovaj bacio, ali bacio se preko prvog kluba, ovaj drugi ispred ike ide i utrčeva. On je pas bio! Evo, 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 strašilo to. Pih!
opustio se i sve, za sve je imao vremena, nevjerovatno. Četiri dva na kraju druge u kojoj nismo dali gol.